Zdravo svima. I ovaj danas, ovaj show je danas prvi koji je srpski. Mislim, ne, drugi koji je srpski. Zato što je prvi show Survivor. Dobrodošli u borba za šolju. Nije samo normalna šolja. Gledaj, ovdje ima i Looney Tunes. Ovo uopšte nije normalna šolja. To je magična šolja. Prvo imamo Janu. Ništa. Samo da pozdraviš gledalce. Hvala. Hvala. Sljedeći je tata Goran. Ne znam da se is this real world? Sljedeći je Kamenko, koji je mali. Imaš nešto da kažeš, batice? Ne, nemam. Ali čao. I za kraj, mama Maja. Kraj gladna. Dobro. I oni se bore, kao što već znate, za šolju. Bore se ko će više da radi, ako će. Napravit ću svaki pul na onoj, na troje koji izgube. I onda će gledalci da glasaju. I onaj ko bude imao najviše glasova, ispada. I tako sve do finalnih dvoje. Onda posle napravim pul ko će da pobedi i... Eto. Znači... Pošto sad radi svako za sebe, vaš prvi challenge je da se, da stojite na jednoj nozi. Krenite! Dobro, mama i Jana stoje. Tata vara, Kamenko stoji. Tata vara, Kamenko stoji. Znači, tata i Kamenko su ispali. Da vidimo ko će od mame i Jane pobediti. I Jane! Jana je pala! Nisam pala, nego sam ovo uradila i samo mi je, samo vidio ovo, ovo. Pa što je onako ti je pipnula, izvini. To je papuča, to je moja noga. Ja sam pobedila. Ja mislim da ću da te gađam ovim. Ne. Ja sam pobedila. Vidi kako se zakačio ovdje. Prihvati to, vidi, na glasanju si. Moja, vidi kako se zakačio ovdje. Znam. Prihvati to, na glasanju si. Dobro, tata, Kamenko i Jana su izgubili. Mama je pobedila ovaj put. Dobro, znači, glasajte za jedno od njih troje. Prvi, tata. Glasajte... Kako je pobedio sad? Kako provazio se? Da. Prvi će da kaže... Da kaže svoju odbranu, tata. Mislim, radio. For you. Oh, yeah. You're my son. I remember you. Sljedeći je Kamenko. No, molim vas, nisam bio spreman. Moram da se kontrolišem. Žao mi je zbog challenge-a. Potrudit ću se još jednom. Jedno za svak dan. Njega stavljate... Da spasite njega, stavite... Ne. Glasanje za eliminaciju je... Onaj koji ima najviše glasova ispada. Ako hoćete da eliminišete tatu Gorana, onda stavite
Onda ukucajte A. Ako hoćete da eliminišete Kamenka, ukucajte B. A ako hoćete da eliminišete Janu, stavite C. Šta imaš da kažeš? Vreme za odbranu. Pa tebi, pa sad je tvoje. Ovdje se dešava in-house abuse od strane stvaratelja ovdje iza kamere. Jer ja nisam pipnula stopalom pod, ja sam samo ovako uradila, ovako, i patofna, ovako, ovako uradila. Ali to nije bilo nikakve mase u tom dodiru ovako podu. Nije kao da sam slijepo pomogla ovako. Eto. Okej. Dobro ljudi, sada glasajte za jedno od njih troje da ispadnu, da ispadne. Onaj ko bude imao najviše glasova napušta prvi show i neće osvojiti ovu magičnu čašu. Mislim, samo se kaže čaša. Borba za čašu, da. Dobro. Vreme je za cheat chat. Znači, jutro zvoni onaj alarm, zvoni. On ne ustaje zato što se on noću igra. Lo, nije bre, nego spavao sam 3 sata, što je sada? Zato što se noću igra. Nisam se igra, gledao sam noću. Gledao si igra? Ne, gledao sam, što možeš gledao. Dajte. Steve'om cheat chat. Dajte Oči je šale. Očije? Očeve, brate. Očeve šale. Brate. Očeve šale. Bolestan sam, dobro. Da vidimo šta mama radi. Mama pravi sup. Više kao da praviš pasulj. A to je rati. Dobro. Kakav je osjećaj pobediti prvi put u igri? Osjećaj je neopisiv. Dobro. Da vidimo dalje. Kamenko, molim. Kakav je osjećaj biti prvi put na glasanju? Pa ne mislim da će biti eliminisan zato što sam bio u dosta object show-ova. Tako da sigurno neće biti eliminisan. I tata. Kakav je osjećaj biti na glasanju? Ajde, speak Serbian. Tell me on English. Očeve šale. Dobro. Jaro, kakav je osjećaj biti na glasanju? I ne odgovara nam. Tako da je to za sada kraj. Za prvu epizodu. Yes. Čekaj, ja sam... Čekaj, molim te. Da sam ja rekao da glasaju za mene. Da sam ono mislim, nemojte da glasate za mene, molim vas. Izvinite. Sada prekini. Dobro. Izgleda ovo kraj za prvu epizodu. Izgleda ćemo... Glasanje se završava za 48 sati, mislim, 2 dana. Ko će da bude eliminisan? Ko će da osvoji još jednu, ko će osvojiti još jedan imunitet? Ko će na kraju pobediti i osvojiti ovu čašu? Naći ćemo ovo u sljedećoj epizodi. Ćao! Bojne...